Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije gospodin Aleksandar Šapić, lider Srpskog patriotskog saveza i predsednik opštine Novi Beograd. Dobro jutro, gospodine Šapiću, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako ste? Evo, držim se. Hoćemo li da sumiramo 2018. godinu iz nekog vašeg ugla profesionalnog? Pa možemo, mislim, definitivno što se mene tiče, pa uspeh je relativna stvar, kako se gleda. Ja se trudim da uvek na sve gledam pozitivno koliko je moguće i optimistički, zato što kada uđete u... To je ono, da li je ova čaša polupuna ili poluprazna. Moj ceo pogled na život je da je uvek polupuna i da na taj način se nadamo da će biti još bolje u budućnosti. Tako i ovu godinu ona je bila relativno uspešna. Bila je drugačija jer su bili ti beogradski izbori na koje sam ja prvi put izašao i na kojima smo, da kažemo, napravili taj iskorak sa opštinskog nivoa na gradski nivo, formalno i zvanično kao jedna nova organizacija. Jesmo mi učestvovali, praktično kao organizacija postojimo 2014. Menjali smo imena, umeđu vremenu smo se, evo i postali smo zvanično i stranka, pa sad negde imamo i planove vezane za republički nivo, ali eto, na beogradski izbore smo izašli u martu mesecu, zavredili neku pažnju ljudi i to je nešto što je po meni ipak obeležilo prošlu godinu. Sad, sve to što je nosio taj izborni proces nije baš nešto na što bih volio da se sećam i volio bih da se taj izborni proces sa tog aspekta ne vrati, jer mislim da je bio izuzetno, izuzetno prljav, da je bio... Na kampanju, mislite? Kampanju, na kampanju. Mislim da je bila izuzetno prljava, možda i prešla sve granice do sadašnjih kampanja. Možda u stvari nije, možda to samo moja tačka gledešta, jer ja nisam nikada učestvovao, ali mi se nekako čini da nije samo slučaj sa mnom, nego da se više nije znalo ko koga i kako, na koji način napada, kleveće, vređa. I na jedan čudan način, kao što je i stalo dan nakon izbora, znate, kada ljudi do dan pred izbore otvaraju teme koje su zaista ozbiljne teme, a onda dan nakon izbora ih te teme više ne interesuju, onda se stvarno postavlja pitanje da li su, zbog čega su one otvorene, a naročito, kažem, u mom slučaju, što je mene jako razočaralo, možda me to i najviše pogodilo što se tiče tih beogradskih izbora, to je pokušaj zloupotrebe humanitarne fondacije u napadu na mene. Jer sve mogu da razumem. Ne mogu možda da ne podržavam i ja se tako ne ponašam, ali mogu da razumem ljude koji su spremni zarad neke funkcije političke i procenta na izborima da urade neke stvari. Ali da dovedu u pitanje funkcionisanje jedne organizacije koja se bavi lečenjem dece i koja, bez obzira to bio ja ovo ili ono, treba da opstane zbog toga što je tako kako jeste, da neko pokuša nju da ugrozi njeno funkcionisanje zarad izbornog rezultata, a da nakon toga je više nikad ne spomene. To je prosto fascinantno, pošto ukoliko je to što su pojedine organizacije u izbornom procesu, tu pre svega mislim zaista na Dosta je bilo i na Radulovića, radili po pitanju humanitarne fondacije, da stanu dan nakon toga, kako da vam kažem, onda ne znam kako to da doživim, jer ako se boriš za bolesnu decu, pa oni su bolesni posle izbora. Nisu njihove se bolesti izlečile kad su prošli beogradski izbori. E, to me možda najviše razočaralo i pogodilo. U sve te druge stvari koje sam negde se trudio da se nekako na njih naviknem. I ono na što sam ponosan što se tiče te kampanje i ove 2018. a i prethodnih par godina, što mislim da sam uspio se... Jako se uzdržim od raznoraznih napada na mene. Uspeo sam da ostanem dosledan politici koju sam se trudio da plasiram od 2014. godine, negde kada sam se 13. 14. osamostalio, jer je to u stvari najteže. Lako je govoriti o drugima i propovedati neke stvari, ali kada se vi nađete u prvom licu, onda obuzdati te svoje najniže ljudske porive i nagone, to je izuzetno teško. I jako sam srećan zbog toga, naročito što danas... Mislim da sam jedan od retkih, ako ne jedini, a vi to isto mislim da dobro znate, jer vam ovde dolaze razni ljudi, da mogu slobodno da govorim o svim stvarima koje sam govorio u sred izbornog procesa, kada su svi izgovarali teške reči, ja mislim da ja nisam izgovarao, da mogu o svakome da kažem isto ono što sam tad rekao, da mogu da govorim o stvarima od pred 2, 3, 4 godine i na to sam ponosan i nekako se trudim da tako i u buduće se ponašam bez obzira na okolnosti koje su ovakve ili onakve, jer ako želite da ubedite ljude da je nešto ispravno, onda morate da počnete od sebe, čak i ako
ako vam okolnosti ne idu na ruku i čak ako nekad možda morate cenu da platite. Tako da, eto, to su stvari koje su po meni obeležile tu 2018. godinu sa tog profesionalnog plana. Ovo druge stvari, mi smo na opštini, koliko su nam uslovi dozvoljavali, radili neke standarde naše stvari. Nažalost, nam sve manje i manje dozvoljavaju okolnosti, ali i dobro, šta da radimo. Da, vidite kako je to interesantno, biti dosledan je najteže i najmanje popularno. Jeste, ja sam baš pre neki dan bio kod jedne vaše koleginice i to mogu i ovdje da kažem, naravno da smo onako kao društvo malo upali u jedno zaista čudno stanje, mogu slobodno kažem reality stanje, ne zato što su sada reality programi popularni, o njima neću da govorim, jednostavno, tako je kako je. I tu, kamo sreće, da postoje malo neki drugačiji zakon i da se oni, nije problem reality programa što ih ima, nego što oni nisu kontrolisani i što ih nema, što se tačno ne zna kad, gde, kako i pod kojim okolnostima. Ali mi smo postali jedno reality društvo. I čak i ljudi koji sebe smatraju izuzetno ozbiljnim i koji se kao sa tog aspekta medija bave ozbiljnim temama, politikom i tako dalje, daju prostor samo onima koji se ponašaju o reality pravilima. Koje su reality pravila? Gledao sam par puta ove reality zvezda, tako da ih nazovemo, koji su uspevali po nekoliko puta da pobede u reality programima, koji kažu da jedno od osnovnih pravila reality je da ne smeš nikada da budeš pasivan i neinteresantan. Da moraš uvek da budeš ekstreman, da li verbalno, da li fizički, da li na svaki način, da jednostavno vređaš, napadaš, da budeš stalno prisutan, da stalno praviš neku vrstu haosa, jer tada ona produkcija, to jest kamera, stalno je na tebi, tada privlačiš pažnju, tada te ljudi gledaju, izazivaš u njima te jednostavno najniže porive i oni na osnovu toga ti daju onaj glas na osnovu kojeg ti pobeđaš. Ukoliko si u realitiju ponašaš suprotno tome, trudiš se da se ponašaš normalno, pristojno i da, pa čak i ako tako nalaže situacija, nisi zanimljiv i interesantan, onda kažu da kamera nije tebi, produkcija nije na tebi, prenos nije na tebi i ti jednostavno odlaziš u zaborav, ljudi te ne gledaju i ne daju ti glase. Čini mi se da smo ostali mi tako i u ovim najozbiljnijim stvarima, jer vi danas ako želite se bavite politikom, a da imate prisutnost u medijima, vi morate tako da se ponašate, morate nekog da napadnete, da ocrnite, da uvredite, da okvalifikujete na najcrnji mogući način. I onda dobijate pažnju medija, onda vas oni zovu, pa prave od toga špansku seriju, pa zovu njega, pa zovu tebe, pa ste na naslovnim stranama. A nakon toga vas onda sačekaju, pa kao to sve osude. Kao to sve osude. Ali vam daju strahovit prostor i pažnju. A one koji se tako ne ponašaju, oni kažu, pa ne, ti nisi interesantan. Sad samo jedno suštinsko pitanje, da li mi koji se bavimo javnim poslom, a pre svega mislim i politikom, treba da budemo interesantni na taj način ili treba da budemo dosledni, pristojni, da imamo neki rezultat iza sebe i da služimo ljudima za primer. Da budemo neko ko će da postavlja standarde u kreiranju nekog boljeg društva. Čini mi se da je ovaj prvi slučaj i da smo tušili jedno vrzino kolo iz koga ne možemo da izađemo i neko to kolo mora da preseče. To ne možemo da ga presečemo samo mi koji se time bavimo. Možemo se ponašati ovako, recimo kako se ja ponašam, ali to nije dovoljno, pošto ja uz dužno poštovanje, ne računajući vas i vašu emisiju koja zaista me nekad izovete više nego što treba, mislim, zato što jednostavno nije... Ja vas zovem zato što me nikada ne pitate, Tamara, šta ćeš da me pitaš i dozvoljavate da narod pita sve što hoće. Evo, zarad istine, sad ako ćemo iskreno. Dobro, hvala vam što ste vi to rekli. Ali nekada stvarno mislim da ni ne treba da me bude previše i hvala vam, vama zaista hvala, ali mene zato niko iz tog razloga ni ne zove, jer jednostavno ja pričamo o nekim stvarima na možda malo drugačiji način. Pa sam čak imao i situaciju u studiju sa vašim koleginicama koje one same odluče da mere da li to ljudima dobar odgovor. Tada sam rekao, ali zašto ne pustite vi građane da oni sami odluče? Nemojte vi da u njihovo ime odlučujete da li ovo što ja govorim je dobro ili nije ispravno ili nije ispravno. Pustite neko oni sami odluče. Ali jednostavno samim tim se nameće i jedan sistem vrednosti, politički sistem vrednosti u kojem, kao što sam rekao, pa vi imate sada situacije da lideri političkih stranaka idu u reality programe. Zašto idu u reality programe i tako se ponašaju jer kažu, eto to, ja to zaista ne mogu da prihvatim, neću nikad to raditi, pa ako je to cena da
osim kod vas i još par emisija ili eto gde imam priliku da ne čuju ljudi za nas i da ne čuju za našu politiku i za način kako mi vidimo stvari, Bože moj, jednostavno nisam imao sreće što sam se rodio u pogrešno vreme, ali nekako sam duboko siguran da ćemo pre ili kasnije doći na ovo o čemu ja danas govorim i da će ti isti koji se danas tako ponašaju za par godina se ponašati suprotno, jer ćemo morati se ponašati suprotno, osim ako nam se potpuno društvo ne uništi. E, onda ne znam šta će govoriti ljudi, vjerojatno će tada izmisliti neki viši interes, a to što je posljedice njihovog ponašanja danas, imamo onako dalekosežno u negativnom kontekstu po i mlade generacije, čitavo društvo, to vjerojatno nikog neće biti briga jer su oni dobili ono što su trebali u datom prostoru i vremenu, a sutra će da razmišljaju tamo. Ja jednostavno tako ne mogu se ponašati, mislim da je to neodgovorno ponašanje. Jer kada vaspitavate dete, evo sada čuo sam i želim da ti poželim svu sreću i u tom nekoj najvažnijoj ulozi u životu, a to je majčinstvu, da kada odgajaš dete i vaspitavaš ga, onda valjda se ne ponašaš tako kako je tebi zanimljivo u tom momentu, nego već zamišljaš šta je to što će njemu služiti da sutra bude jedan zdrav, ispravan, pošten, sposoban čovjek, pošto u suprotnom bi se uvijek sa njim igrao nekih, ono, gnjavio se, davao mu čokolade jer je njemu lepo i uopšte se ne bi trudio da ga spremaš za život. Ja mislim da je posao ljudi koji su na javnim odgovornim mestima, političara, da uvek gledaju par godina u budućnosti i da ne zadovoljavaju svoje trenutne potrebe, pa čak i te stranačke po pitanju procenata i glasova, nego moraju uvek da misle na neku generaciju ispred, na kraju krajeva, svoju decu, svoje prijatelje i one koji su njima dali, ljude koji su im dali poverenje. Tako da, potpuno sam siguran da ćemo na to pre ili kasnije doći, je sada, pa dobro, ne bi bio prvi put da nam dođu i da kažu pa dobro, to smo tad pogrešili, ali nema veze, idemo dalje. Ja mislim da je to i suviše neodgovorno, ja u tome neću da učestvujem, pa možda će to da me košta političke karijere, ali nema veze, ja ako srpskom društvu ne mogu da pomognem, da mu odmažem, sigurno neću. Dobro, do čemu gledalce, dobro jutro. Dobar dan, ovdje Gorica sa Karaburme, puno pozdrava Tamara vama i vašem gostu. Nemam nikakvo pitanje, ali ću pokušati da budem vrlo kratka, zato što želim da slušam gospodina Šapića, ali bih žela da mu poručim samo jednu stvar. Ovo o čemu on sada priča, to je potpuno kristalno tačno, to prvo, a drugo, neka nastavi tako da se ponaša kako se danas ponaša i kako se do sad ponašao. Čovjek ne može da radi, a da ne greši, jer ovo o čemu on priča, to bi isto bilo kao kad bi od malog deteta koji ima 2 ili 3 godine, tražili da se ponaša kao da ima 13 ili 15 godina. Znači, sve postoji kada bi ljudi se samo ponašali u skladu sa prirodom i sa njenim skladom, ništa od ovoga ne bi bilo. E, pošto se on ponaša u prirodi, u životu kao priroda u skladu, znači sve što priča, to je sve skladno i sve ide jedno uz drugo. A ti reality programi i reality igrači, pošto ja nisam političar, ali Bogu hvala, zahvaljujući prvo vašem kanalu, sada sam gledala recimo između ostalog gospodina Vukadinovića, gdje mu je bio gost novinar, i gledam uopšte inače vaše emisije. Tako da, kad pokupite sve konce, kad pogledate sve te emisije, prvo vašu, znači ovaj sat, pa prethodni sat, pa sinoć Vukadinovića, pa razotkrivanje, pa i tako dalje, pokupite sve konce, kada dođe februar mesec, jako bitan za našu Srbiju, i kada bude račišćavanje Balkana, gospodin Šapić će biti, ako ne prvi, jedan od 5 do 10 ljudi koji će biti okej i neće biti, a Boga mi ovi drugi o kojima priča i za koje znamo, počnemo od našeg jadovnog predsjednika, jer jedan seljak mu je lepo rekao kada ga je pozdravio u Lučanima. Ajde, sa time ćemo da završimo. Dobar dan, predsjedniče, vrlo ste dobri, nećemo da vas menjamo jer nema goreg. Dobro, hvala što ste javili. Svako dobro, prijetno. Hvala što ste se javili. Hoće neki komentar? Nemam ništa. Pozdravim gospođu. Dobro. Budžet za 2019. godinu, bilo je kritika sa vaše strane, izgleda da tih vaših 9%
su mnogima predstavile problem? Nije 9 naših, ajde, pošto tu razni procenti... Ajde, ispravite me, dobro. Da, da. Pa prvo nisam kritikao, nema šta da kritikujem, pošto je ovo bilo sad možda najflagrantniji primer tog, ajde da kažemo, potpunog stavljanja u stranu opštine Novi Beograd koje traje već par godina. I opet ću da pokušam da se izdignem iznad čitave situacije i da pričam strateški, da se ne svodim na uskostranačke interese, jer kogod je mislio da će vladati večno, prevario se. Mi ako želimo da postavljamo pravi sistem, mi treba da pravimo sistem koji će štiti državu, koji će štiti ljude, koji će štiti građane, ne koji će štiti one koji su u tom momentu na vlasti, a vlast je promenljiva. Ono što mislim da je zaista pogrešno, a to je da i dalje imamo izbore za gradske opštine, a da pritom uprava grada Beograda, koja činjenica da ne može da bude postavljena bez većinske podrške građana na nivou grada, odlučuje o tome ko, koliko, kako i na koji način će trošiti novac na nivou opštine. Mislim da je onda mnogo poštenije prema ljudima da se ukine izborni proces na nivou gradskih opština. Gradske opštine moraju da postoje, jer je neophodno da postoje grad Beograd izuzetno veliki, ali nek postanu administrativne jedinice koje će da postavi vladajuća koalicija koja vlada gradom Beogradom. I to onda ljudima treba da se kaže. U slučaju gde ljudi na nivou opština glasaju za određene ljude, evo konkretno na Novom Beogradu za nas, ali na nekim drugim opštinama, za neke druge predsjednike opština, a onda uprava grada, zahvaljujući svojim glasovima na nivou grada, koji nisu sporni, u to uopšte ne ulazim, odluči koliko će kome da da, na koji način, kako i zašto, a pritom im to zakon dozvoljava, oni nisu prekršili nigde ni zakon ni statut grada, onda prosto dovodimo ljude u jednu zabludu, a i trošimo malo pare nepotrebno. Znači, imamo neke članove veća, skupštine, odbornike i tako dalje. I ne samo mi, tako puta 17. Opština Novi Beograd je već godinama jedina opština koja nema nikakvu dodatni novac iz rebalansa, da ne kažem da nismo još do sada ni jednom u posljednjih par godina od kad postoji taj fond u okviru grada o kapitalnim investicijama. Par puta smo tražili novac za neke projekte kapitalne, nismo nikad ništa dobili. Budžetski smo uvek bili tu negde daleko ispod, po meni, kako se zove, kriterijuma koji bi trebali da budu pre svega broj ljudi koji živi na toj opštini i onoliko koliko ljudi sa te opštine pune gradski budžet, ali dobro, spreman sam i na drugi kriterijuma, samo da postoje kriterijumi. I bili smo u poziciji koja je bila zaista nezavidna u odnosu na sve druge. Sad se desilo nešto što ja zaista nisam mogu da očekujem. Prvo se došlo do povećanja gradskog budžeta, što je dobra stvar. Znači, očigledno da puni se budžet više i ukupan gradski budžet ove godine je 7% veći od prošlogodišnjeg. Koliko sam ja shvatio, negde 130 milijardi dinara, što je preko milijardu eura. Prvi put je prešao milijardu eura, što je ozbiljna cifra. Opštinski budžeti, novac koji se odvaja za sve opštine, je upravo tih od 9 do 10% do sada bio. Sad se povećalo nekih 13%. Znači, sa 10 milijardi otišlo na 13 milijardi. Znači, 30% se poveća novac koji grad izdvaja za sve opštine, što je za svaku pohvalu. Tu nema nikove dileme, to jeste jedan iskorak, značajan u odnosu na prethodnih par godina. Ali onda je uvek imao ono ali, jeli, šta se dešava? Od tih 30%, koji bi, ajde, u najmanju ruku, barem trebalo bude raspoređeno po 30% svakoj opštini, nekoj malo više, nekoj malo manje, dolazimo do toga da dve opštine u koje je Srpska napredna stranka ne participira u vlasti, a jedna od njih je Novi Beograd, sad govorimo o mojoj opštini, od tih 30% predviđenih posto koji bi trebali dobijemo povećanje našeg budžeta, mi dobijamo 0,4%, što u stvari predstavlja čak i manje nego prošle godine, jer umeđu vremenu dobijamo novi zakonski namet, a to je sektor za vanredne situacije koji mi moramo da finansiramo sa svim ljudima i opremom i tako dalje. Ne dobijate opštine koje dobijaju do 50 do 60% povećanja, što ja podržavam. I stvarno želim svim tim predsjednicima, uopšte meni je drago, oni su moje kolege, bez obzira što su iz drugih stranaka, i meni je drago da dobiju priliku da oni mogu da urade nešto konkretnije, da ne moraju stalno da čekaju grad Beograd, jer opet se isto postoje pitanje što glasamo onda na opštinama za ljude. Ali da opština Novi Beograd ne dobije ništa, to je da dobije manje nego prošle godine, zaista sam bio izuzetno iznenađen. I nisam imao šta da kažem, osim da... Novi Beograd i Stari Grad. Novi Beograd i Stari Grad, tako je, tu nema Srpske napredne stranke. Jednostavno samo sam rekao da je ovo, da Novi Beograđani ovo ne zaslužuju i da nisu oni, ne treba oni da plaćaju cenu toga što se možda neko ne slaže i mu nesimpatičan njihov predsjednik ili nisam deo aktuelne gradske vlasti, jer zato što će sutra stvari se menju. Sutra će biti na mom mjestu neko drugi i onda će to verovatno da se promeni, ali to je neprincipijalno, to nije fair, to nije pošteno, to prosto nije ispravno i rekao sam da ja nikada
i kada budem bio u situaciji, se nikad tako neću ponašati, bez obzira što se prema meni tako neko ponaša. Ne zbog tih ljudi, jer mi nismo ovde lično i personalno da se volimo, ne simpatišemo ili ne. Mi ovde jesmo u ime nekih građana. Ja ipak predstavljam nekih blizu 300.000 ljudi na Novom Beogradu. I daleko više oni koji tu provode najveći deo dana jer tu rade i tako dalje. Tako da, ne znam šta da kažem, mi smo to imali slično ovo što sam sad rekao, malo detaljnije na Skupštini grada, rekli, oni su nam dali objašnjenje neko njihovo, kako oni ulažu s druge strane u grad Beograd i kako su oni procenili da nema potrebe više. Pa to je još jedno vređanje dodatne inteligencije, upravo ovo. Znači, oni su procenili da li su Novobeograđani dobro ili loše glasali. Mislim da je onda pošteno da se kaže da dokle god budete glasali suprotno od stranke koja vodi grad, da ti ljudi neće dobijati novac od grada, jer zakon i statut grada to im dozvoljava i zato bi trebalo se promeniti zakon i statut. I na kraju krajeva ja sam slušao to ne samo u ovom mandatu, u ovoj vlasti, nego i u ranijim mandatima, kako kažu, bolje glasajte za nas jer mi imamo vertikalu vlasti, što je tačno. I lakše će dođe novac, imamo kontakte sa ministarstvima, naši gradski sekretari su na telefonskoj vezi s predsjednicima opština, ja ne mogu dobijem nikoga, ne mogu dobijem ni onu službu da nam počisti lišće, kad zovem iz gradskog zelenila, nešto više. I uvek u nadi da će nešto se promeni. Ja i do danas se još nisam vidio sa gradonačelnikom Radojičićem, i dalje u nadi da ću da se vidim. Jeste ga pozivali? Ja mislim da sam kod vas u emisiji rekao, pa sam rekao negde drugde javno, sam rekao da sam ga pozvao prvi, posle 20 dana kad izabran za gradonačelnika, i rekao da bez obzira na to što nismo pripadnici istih strana, kada smo mi dužni da sarađujemo zbog ljudi koje predstavljamo. On je rekao da će se javiti, nije se javio. Nije, ne očekujem sad baš da se javi, jer mislim da čovjek nije imao udeo baš u formiranju ovog budžeta. Zašto se on odlučio da stoji sa strane, to je već njegova stvar, ja u to neću da ulazim, ali sad sam već i digao ruke jer shvatam da ili ga to ne interesuje ili on jednostavno ne može se izboriti u situaciju da vodi Beograd tako kako... I možda nema dovoljno znanja, možda mu treba još vremena. U to zaista ne bih ulazio, ali se nadam da će se nešto na tom polju promeniti, jer je to naša obaveza. I izbori su izbori, oni kad prođu, mora dalje da se živi, postoje ljudi koji su dobili poverenje građana, i bez obzira što ja lično nekom emisiju, on je dobio poverenje nekih ljudi, ja moram, zarad ljudi koju ja predstavljam, da pokušam sa njim da sarađujem. I ja taj stav neću promeniti, ako se sjećate, to sam govorio u sred kampanje. Uopšte ne stavljaš u prioritetan položaj ni Srpsku naprednu stranku, ni... Ja ne znam sad kako se zvao Savez za Srbiju na izborima, imali su drugačije ime. Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Taj grupu građana, kako su već izašli, znači njih. Potpuno je sve jedno. Mi moramo među sobom da razgovaramo, da sarađujemo, naročito kad smo u novim mestima. Za sada je to samo jednosmerno s moje strane. Sećate se i tada kad su bili oni projekti penzionerska kartica, kada su Šapić, ne da sam rekao, ljudi sve vam je otvoreno. Nema pravo nijedan Beograđan da bude lišen bilo koje usluge sa gradskog nivoa, jer i Novobeograđani su Beograđani. I danas je takav stav što se mene tiče isti, nažalost, s druge strane nije. Nadam se da će se promeniti. Možda se nešto bude promenilo. Recimo to što su se tako poneli prema nama, što se budžeta tiče, neće promeniti naš stav u Skupštini grada, ako jeste da podržimo stvari koje su dobre. Pa ne možemo, evo, ja sam baš pre neki dan govorio o tome. A kako da ne podržate osnivanje socijalne ustanove, prihvatilište koje je napravljeno namenski za prihvatanje dece s ulice? Pa ja bih to uradio isto. Kako da ne prihvatite, ne znam... Čitava opozicija to prihvata? Pa recimo, mi smo glasali za... Ja stvarno mislim da zato što neko s kim vi niste u koaliciji ili neko s kim se ne slažete po pitanju drugih stvari, uradi dobru stvar, da nemate pravo da ne dignete ruku jer biste vi to isto uradili ili ne znam... Ukidanje plastičnih kesa koje stvara ekološke prirode 2020. godine da ne dignete ruku. Ili da ne dignete ruku za predlog za postavljanje spomenika kralju Aleksandru. Ja mislim da kralj Aleksandar mnogo više stvari je učinio za ovaj narod, da mora da dobije mnogo više ovde nego je postavljanje jednog spomenika i ulici. Ili ne znam da ne dignete ruku za postavljanje javnih bicikala koje su dobra stvar. I tako dalje. Znači, mi smo za sve te stvari glasali i glasat ćemo i buduće. Kao što nećemo glasati za milion stvari kad nam stigne u toku noći onaj materijal i ti sad kao trebaš sve da pročitaš, kao što ćemo biti i protiv razonaj stvari, ili ne znam, da ne podržimo predlog opozicije s druge strane, da se osudi napad na Borka Stefanovića koji smo bili spremni da podržimo, pa su oni povukli. Znači, mi ćemo nastaviti da se ponašamo prirodno, ljudski, normalno, za stvari koje bi mi sami uradili, ćemo podržati. Ima stvari koje bi verovatno isto možda podržali, ali ne mogu da podržim nešto što u toku noći stigne i nemamo vremena sa materijalom da se upoznamo. Tako da to neće uticati ovo na naše ponašanje u Skupštini. Zašto? Zato što
se vraćam na početak našeg razgovora, ukoliko se vodimo ličnim simpatijama, antipatijama ili vraćamo oko za oko, zub za zub, onda se ne bavimo, ne možemo se bavimo javnim poslom. Onda dolazimo u situaciju da lične svoje frustracije ili animozitete i lične obračune vršimo preko leđa ljudi koji su nam dali glas. Nisu oni nama glasili da bi se mi lično obračunavali, oni su za nas glasili da bi nešto za njih uradili. Mi ćemo nastaviti isto, sad da li će se nešto promeniti sa druge, treće ili neki tamo stranu, to nastavi. Tako, do čemu gledalci, dobro jutro. Jutro, pozdrav Tamara vama i Aleksandru. Hvala. Pošto se često pojavljuje na vašoj televiziji, poštujem ga i vidim da se bori lavovski. Međutim, ne vredi se boriti takvim sredstvima, zato podržavam ove proteste, jer ova vlast se ponaša kao Neron i Kaligula, rimski carevi. Neron je zapalio Rim, pa je gledao kako gori. Kaligula je uveo konje u senat. Uvodio konje u senat i tako. Tako da, mene jako čudi ovaj čestiti čovek Radojičić što je došao na čelo sad kao gradonačelnik Beograda. On je došao kao figura, a s njim manipuliše tamo neki Vesići, neki probisveti koji su promenili 5-6 stranaka. I sad taj Vesić nije ni trepno što će utrošiti 90 miliona za vatromete i ukrase, a tamo to je moglo da izgradi 10 rampi tamo za ono smrljeni, onaj autobus đaka koji je tamo na jugu Srbije smrljen. Niko nije ovde, Srbija nije dan žalosti za tim đacima, sem Niša, ta svaka Nišlijama. Zar je toliko slepa ta vlast da ne vidi da se u Srbiji formiraju kazne trojke koje idu? Vi nećete pobediti, Aleksandre, nikad na izborima, jer izbori su napred pokradeni. Jer Srpska napredna stranka organizuje kazne trojke u napred i oni su već pripremljeni za... A pogotovo kad se glasa oko svakog biračkog mesta stražare kaznene trojke. I vi nećete moći nikad pobediti. Dobro, hvala što ste se javili. Prijatno. Sada sve stvari izbora. Pitanje je bilo zašto gospodin Radojičić pristaje da bude nečija marioneta, malo sada parafraziram. Stvari izbora. Kao što je volja građana pokazana na izborima. Kao što je stvari izbora, da li ćete da glasate za 1000 dinara, 2000 dinara, 5000 dinara. To je stvari izbora, jer ukoliko vi ne shvatate da vaš glas na izborima nije 1000, 2000 ili 5000 dinara, nego je budućnost vas, vaše dece i svega onoga što vi imate. To je jedino što vi imate u ime države i naroda ko kojim pripadate. A to neko ne razume. A i to je stvar izbora. I vi ste se odlučili da to zamenite za to i dali blanko priliku nekome da u vaše ime radi razno razne stvari. Tako da ja i tu isto, ja razumijem ovo o čemu gospodin priča, ali mislim da trudim se ili volio bi da ljudi razumeju mene. Ne želim da pametujem svom narodu, jer postavljati se, kad slušam razno razne političare, postavljaju se tako, oni znaju bolje od sobstvenog naroda šta je za njega najbolje. Ja to neću da radim. Svako ima svoje razloge, svako ima svoje motive, svako ima svoju kalkulaciju životnu. I nekada to sa neke vremenske distance, možda i danas ako ne vidite, dugoročno gledano, danas gledamo na period od pred 20, 30, 40 godina, neke stvari su mi danas daleko jasnije nego u datom vremenu i prostoru. Zbog toga neću sebi dozvoliti da ja budem taj koji će da se pravi preterano pametan, ali ću sebi dozvoliti da zauzmem svoj stav i da njega ne menjam. Ljudi moraju sami da odlučuju kome će dati poverenje, na koji način, kako. Ljudi, nekada podcenjujemo ljude i mislimo da ne vide i ono što vide. Ali očigledno da neke stvari im manje ili više smetaju i prave svoje prioritete na ovaj način. Svaka vlast se promeni ili se koriguje ili kada narod oseti potrebu za tim na ovaj ili onaj način. Ja jednostavno ne želim narod na bilo koji način da ubeđujem u nešto što je možda sa moje tačke gledišta dobro, a možda sa njihove nije ili nije dovoljno dobro, šta god. I tako se uvek i postavljam. Ja uvek dajem rešenje kako bih ja to uradio. Ne kako je to treba ili jedino moguće rešenje. Često čujemo mora tako i da ne mora ništa. U životu ništa ne mora, mora samo da se umre, jeli, nažalost. Ali
I kad slušate, na primjer, kad govorim, ja kažem, ja to tako ne bih uradio. Ja ne kažem da je to neispravno. Jedno je kršenje zakona, a iz to kršenje zakona ja ne mogu da znam da li ga neko krši i to mogu da znaju nadležni organi, ali ja mogu da kažem da ja to tako ne bih uradio. Da li je to dobro, loše, ispravno, neispravno, na kraju krajeva sud tome bi trebali da daju građani. Pa i na tim izborima koji su takvi kakvi jesu, a činjenica je da ovo, evo sad čovjek je pomenuo ove proteste. Pa to o čemu zahtevi protestanata, ili već ljudi koji vode te proteste, to su stvari o kojima ja govorim već godinu. Ja ne vidim šta se promenilo posljednje dva meseca u medijima, a pre toga je bilo drugačije. Vidim, iznenađeni su svi sa studijom B. Pa studio B je ovakav 4-5 godina. Ja sam kad sam govorio o studiju B pre par godina, to niko nije slušao. A govorio sam to da ja kao predsjednik najveće, najmnogoljudnije opštine, najrazvijenije opštine u Srbiji, ne mogu da dođem na televiziju koja se bavi gradom. Još dok je bila gradska. Jeste bili u Beogradskoj kronici, nisam pa nisam, bio sam, u Beogradskoj kronici sam bio za vreme izbora onih 4 minuta koliko mi je sledovalo. Posle toga više se nijednom nisam pojavio. Znači, zahtevi koji ima, svi ti zahtevi koji ljudi, ja se sa svim tim slažem, to stvari o kojima sam ja govorio. Evo, na RTS-u se pojavljuju opozicioni neki lideri, evo već par meseci. Mene nema na RTS-u uopšte. Na RTV Vojvodini me nema uopšte. Mene nema, ne računajući vašu televiziju i malo N1, ni čak ni u onim medijima koji daju prostor opoziciji. Ja mislim da ne možemo da postavljamo stvari tamo gde nema nas, onda se protiv toga budimo. Ajmo da postavimo princip, ajmo da kažemo da svaki pripadnik srpske političke scene, u zavisnosti od nekog kriterijuma, treba da se pojavi na svakoj televiziji. Ja mislim da je to ispravno. Tako da, što se tiče ovih protesta, sve to što ti ljudi traže, ja o tome govorim već godina. I to je legitiman način. Meni je drago što su oni tamo pristojan, normalan svet, pristojan svet. Zaista vidim da se pristojni civilizovano ponašaju i da svako ima pravo da protestuje. Ja ne mogu da budem, viču mi da li si izali, pa kako može da bude protiv svog naroda, protiv svoje Beograde? Nikad neću biti protiv naroda. Uslovima o kojima govore, ja njih govorim već dužinu iz godine i nastavit ću da govorim čak i kad protesti stanu. Jer ja sam govorio i prepor. Ne treba meni protesti da bi pričao o tim stvarima. Ne treba mi ni ujedinjena opozicija da bi govorio o slobodi medija, jer ja sam govorio i pre nego što se ova opozicija ujedinila. Ja sam govorio o ovim stvarima koje danas Savez za Srbiju konkretno govori i kada oni nisu bili Savez za Srbiju i kada se nisu bavili politikom i kada uopšte nisu govorili. Ja sam tada to govorio i dobio sam poziv na mail da zajednički za okruglim stolom i tako da sam rekao da... Tako je, rekao sam, ali ja ne trebam sa vama da sednem za okrugli sto da bi govorio o stvarima kojima sam govorio i pre vas. I nema razloga da... Ja znam da je to jedan od vaših, to je jedan od njenih političkih, ajde da kažemo, mehanizama, legitimnih političkih mehanizama, gde oni kao najveći pripadnici te opozicijne struje pokušavaju sve te manje da podvuku pod sebe. To je legitimno, ali legitimno i da ja to ne dozvolim. Zašto? Iz jednog prostog razloga što sam postojao i prema što ste vi formirani. Jeste li dobili neki odgovor kako su oni to shvatili? Nisam. Rekao sam da prihvatam sve to, samo ću ja govoriti u svoje ime i mislim da nema potrebe da oni govore u moje ime. Kao što i za proteste. Onog momenta kada mi našim pristalicima, članovima i tako da, niti smo ih pozivali, niti im branimo. Idu naši ljudi, šetaju. Mi smo zaista protiv nasilja, ne možete se boriti nasilja. A nasilje i agresija, verbalna agresija je isto nasilje. Mislim da ljudi čak koji proklamuju proteste su takođe verbalno agresivni, jednako kao i oni protiv kojih se bore. Mislim da to nije dobro. Ali ja kad budem teo da protestujem, šetam i koristim sve druge metode koji su legitimni politički, pa ja neću čekati da se s time usaglasi neko drugi. Ja ću to raditi sam. To je stvar mog izbora. Kao što nisam ni čekao pre par godina u toj Beogradskoj hronici, kad sam dobio 3 minute ili 4, koliko je pripadalo svim strankama koje učestvuju. Ja nisam tada govorio o mojim izbornim obećanjima, kao što su drugi radili. Ja sam tada otišao kod njih u studio i rekao im upravo ono što govori vama, da treba da ih bude sramota. Što ne mene kao Aleksandar Šapić, nego predsjednika, i to sam potrošio tih 4 minuta na to. Oni su rekli hvala, ide, beži, više nikad nisu poznali. Jeste, ali i tada sam govorio o tome o čemu se danas govori i ujedinjuje. Znači, kako da vam kažem, mislim da politička scena treba da bude heterogena, da treba svako da govori na svoj način. Nemam ništa zaista, ni protiv koga, ali nema potrebe ni sada, zato što je to nečiji politički interes, da nekog kvalifikujemo, aha, ako nisi s nama, a koja je razlika onda? Pričamo o nekom fašizmu, a koja je razlika ako nisi s nama, onda si loš? Znači, svako ko nije s nekim, onda je loš. Ne, svi smo mi i dobri i loši, svi imamo dobre i loše stvari, dobre i loše osobine, ajmo da razgovaramo o tome, ajmo da izlazimo pred ljude, ajmo da pustimo ljude da sami odlučuju i na kraju krajeva, ajmo da imamo bare malo poštovanja prema nekim stvarima
kojima smo neki od nas govorili, radili i borilo se, i kada nije bilo onih ili nisu imali svoj interes u tom momentu, što im ja zaista, zaista ne zameram, a posebno ne ukoliko danas meni zameraju ljudi koji su neke stvari radili, zameraju meni na stvarima koje još nisam uradio, ali ostavljam otvoren prostor ako je to bude i bilo u interesu. To je jako, jako zanimljiv moment, a to je o tem razgovorima sa Srpskom naprednom strankom. Ali ja ne zatvaram razgovore ni prema vama, ni prema kome. A ja nikada sa Srpskom naprednom strankom, do dana današnje, od ove emisije, nisam ni cvet jedan posadio. Od pet opština u Srbiji gde nisu na vlasti, ili šest, jedna od njih je Novi Beograd, najmnogo ljudi opština. Gde je osnovan prvi odbor Srpske napredne stranke, gde je čelo rukovodstvo Srpske napredne stranke. I ne zato zbog mog hira da bi se ja time hvalio, nego jednostavno nismo mogli oko principijalnih stvari da se dogovorimo. I onda meni se zamera što kažem da ću razgovarati sutra, bez obja, moram da razgovaram i sa njima, i sa saveznostom, sa svakim. I možda se ni sa kim ništa dogovoriti neću. Ali moramo da razgovaramo da bi možda sutra došli do nekog dogovora ili da bi konstatovali da se nismo dogovorili, da bi rekli oko čega. Zato što ste rekli da morate da razgovarate i sa jednima i sa drugima, verovatno ste ostali sami. Pa ja sam tu gde jesam, ali hoću vam kažem, ljudi koji su sarađivali, i nemam ništa protiv, verujte mi, pa ja sam bio u kabinetu Dragana Đilasa, ja stvarno mislim da taj čovjek bio dobar gradonačelnik. I sve drugo što bih rekao bilo bi neistina. Dobro. Sa vrlinama i manama, s dobrim lošim stvarima koje radim, mislim da je bio dobar gradonačelnik. Ali on je 2014. sarađivao sa Aleksandrom Vučićem, koji je bio ministar vojske tada po pitanju nekih projekata. Govorio o tome, razgovarao. Ja mislim da je to dobro bilo. Bez obzira što se ratno nisu slagali po pitanju nekih drugih stvari. Zašto? Zato što je to bila njegova obaveza kao čovjeka koji predstavlja milioni po ljudi ispred grada Beograda, jer su bile stvari koje treba da urade za Beograđe. A danas, ljudi koje... Iz njegovih usta sam čuo da ko nije to, to i to, on je znači zajedno s Vučićem. Ja ne znam zbog čega to tako. Svašta bih ja tu mogao da pričam, neću, ne želim, zato što mislim da nije korektno da menjamo mišljenje i stavove u zavisnosti od svojih ličnih prioriteta. Pa na kraju krajeva, ja sam se malo bavio vaterpolom, a nisam bio nikad predsednik Vaterpolo saveza, iako sam se jednom kandidovao i pobedio me gospodin Babić. Gospodin Đilas je dvaput bio predsednik Košarkaškog saveza, iako se nije bavio košarkom, i bio je odličan predsednik Košarkaškog saveza. Kako da vam kažem, a tu nema nešto čudno možda malo. I nikom ništa. A meni se zamera danas što kažem da razgovarat ću. Ne, neću da idemo zajedno za okrugli sto, iako se slažem sa svim stvarima. I sve to što vi kažete ima logike. I nema, zaista. Ali niste rekli da drugih ljudi, evo, Savez za Srbiju juče je bio na RTS-u, pa je napustio Lutovac emisiju. Pa je pre toga bio Boško Obradović. Pa je pre toga bio Miloš Jovanović. Pa je pre toga bila Gordana Čomić. Pa je pre toga bio Marko Đurišić. Pa je pre toga, pa svaki dan je, svaki nedelje je neko. Ja vam kažem, na RTV Vojvodina, ja sam posljednji put bio kad sam bio u Toboganu Minje Subote, kad sam imao 8 godina. Šalim se malo, nisam bio nikad ni u Toboganu. Pa mislim, kako da vam kažem, na RTV Vojvodina oni redovno gostuju. Eto, to su stvari koje, mislim da nije fair. Ajmo da budemo fair jedni prema drugima i da ne zameramo drugima što nisu uradili ono što smo mi već uradili. Jako zanimljiva teza. Jasno. Ajde mi budemo fair da uključimo gledalce, da ne čekaju mnogo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Poštovanje našoj televiziji i televiziji narodnoj, i želim da dve, tri teme i tačke da se ne bi ponavljali i da ne bi ko će doći na vlast. Dobro, hajde kratko. Ako ne želi da se bori za narod i ovu državu, ni na svoj način kako ume i može, za mene je heroj Obradović. Evo, postavit ću mu dve, tri velike teme. Država je pukla na svim šavovima. Plakala sam 3 dana i 3 noći kad su Miloševića palili skupštinu, grad, državu. Vi ste lično bili jedan od, ajde kažemo, lanaca te strukture i tih ljudi. Ja, samo sekund, samo sekund, moram da vas prekinem, moram da vas prekinem. Dobro, zaustavite se sad. Moram da vas prekinem. Čekajte. Pa moram da vas prekinem. Da završim. Pa ne, moram da vas prekinem, da ne bi bilo da vam odgovaram, a da vi meni ne možete da odgovorite. Nećete da vas osuđujem, ali ja vam kažem... Pa ne, reći ste neistinu. Trapi se država za vlast. Pa polako. Trapi se preduzeće za vlast. Trapi se građanin i radna snaga za vlast. Naši su životi ugroženi. Ja za... Lično mi se kaže. Ja sva drhtim i tresem se. Nemojte mi zameriti. Imam prava da vam kažem. Ne imate, ja sam baš želeo da biste mogli da mi odgovorite, da vas pustim. A moja imovina je ugrožena. Evo sad trenutno. Dobro, hvala što ste se javili. Stvarno razumem vas potpuno, ali... Ja sam baš želeo zbog toga, jer znate kako, kad ona gospođa završi... Kad gospođa završi, ja onda mogu da kažem šta hoću, ona ne može više ništa. I to je jedini razlog zašto sam teo.
Prvo, ja nikada nisam podržavao Slobodana Miloševića. Iako sam bio mlad, poprilično, nikada nisam podržavao njegovu politiku i mislim da politika Slobodana Miloševića je jedna od najkatastrofalnijih politika u posljednjih 100 godina i da posljedice po srpski narod imala i ko zna koliko će imati još da imamo nesreću koja nam se desila od tih 90. godina. Druga stvar, nikada o Slobodanu Miloševiću loše nisam rekao bilo gde u inostranstvu jer sam živao i radio tamo i branio sam ga kao da sam najzdušniji podržavalac njegove politike zato što je on kako god izabran bio moj predsjednik i nisam teo da dozvolim nikada da neko predamno u inostranstvu može po njemu bilo šta kaže. A treća stvar, 5. oktobra nisam bio. Nažalost nisam. Iako mislim da je 5. oktobar došao kao jedan prirodan proces koji je vjerojatno trebao da se desi još 9. marta, ali se nije desio iz raznoraznih razloga. Ja sam bio na olimpijskim igrama u Sidneju i nisam se bavio politikom, imao sam 22 godine, nisam se ni razumeo u politiku. O njoj sam, kao i danas, svaki 20-godišnjak gledao sam na te stvari potpuno iz drugog ugla, tako da ova rečenica kako sam ja bio deo ne znam kakve vrteške prosto nije istinita, ne zato što ja sad želim da se ogradim, zato sam namerno ove tri stvari, moja tri stava rekao pre toga. Prosto nije tačno da sam bio na ulicama 5. oktobra i 5. oktobar se nije desio iz hira, nego se desio iz potrebe naroda. Da li su to zloupotrebili mnogi? Naravno da jesu. Da li su letalo u firme preduzeća sa puškama? Jeste. Da li su se nakon toga desile raznorazne pljačke? Jesu. Ali da li je dogorelo do ovde sa Slobodanom Miloševićem? Jeste, zato se desio 5. oktobar. Ne zaboravite, mi smo zaratili protiv celog sveta. Nama je Kosovo tada oteto. Okupacija se desila tada. Mi smo izgubili taj jedan rat, mi smo izgubili 500.000 ljudi koji su otišli iz Krajine, mi smo jedino za što su uspeli da se izbore ljudi, to je za tu Republiku Srpsku koja je kakva takva tamo ostala. Izginulo je na stotine hiljada ljudi u ratovima i Srba i Muslimana i Hrvata. To su sve bile posledice pogubne politike 90-ih, ne samo Slobodana Miloševića, nego i Frane Tuđmana i onog Izetbegovića i svih onih. I jako je zanimljivo to vreme, upravo evo da jednu malu paralelu napravim. Sjetit ćete se, ili možda vi nećete, ja sam bio također mlad, ali se sećam, kao kroz magla se sećam, kako u to vreme pred raspad zemlje bio je neki Anto Marković, koji je tada imao taj ekonomski program koji je plasirao i gde ljudi kažu u vreme Anto tih 6 meseci je bilo najbolje, onda on pokušao, izašao i politički, recimo izašao na izbor u Bosni i Hercegovini, pokušao da objasni ljudima da to sve možda može i bez rata, da pokušamo da se baziramo na ekonomiji, da ako treba da se rastanemo, rastaćemo sad i da se rastanemo kao Česi i Slovaci ili na kraju krajeva kao Sovjetski savez, gde nije bio pucanja, zemlja koja je bila daleko veća i gde se desio Berlinski zid kad je pao je jer je srušen ceo sistem Sovjetskog saveza pa je tamo prošao bez rata, a ovde nije. I tada su rukovodstva Srbije, Hrvatske, Bosne prosto njega eliminisali, ne rukovodstvo, nego narod koji je tad imao potrebu za nacionalizmom i kao beži bre budalo, ti to ništa ne razumeš. Oni u Bosni i Hercegovini uzu 3% glasova, recimo, tada, u to vreme. Nakon toga su krenuli ratovi i krenulo je razaranje i nesreća koja je donala samo nesreću svim narodima, srpskom posebno, ali svim. I danas ja pokušavam da budem jedan glas razuma kao što je taj čovek tada bio, bez obzira što je on je bosanski Hrvat, ja mislim, ali je bio glas razuma i kamo sreće da smo ga tada svi poslušali. Danas bi takođe živjeli u razdvojenim državama, ali ne bi bilo 200-300 hiljada mrtvih, ne bi bilo nesreće, izbeglica, čemera, jadi, svega onoga što smo svi prošli na ovim prostorima. E zato vam kažem da ćemo mi doći za par godina o čemu ja danas govorim, možda ću ja platiti tu političku cenu, ali vidjet ćete da ovi danas koji šire mržnju, koji dižu zidove jedni između drugih zarad svojih par političkih poena, koji dovode ljude u situaciju da mrze jedni drugi, da ulazu jedni drugi mrze, da mrze svoje komšije, da ne pokušavaju argumentovano da razgovaraju, pa dobro, možda te neko i ne razume, ali to je bre, mi smo svi braća, nas nema puno, Srba više nema, mi izumiremo. Da ćemo doći do toga i da će nas za par godina doći i reći, pa sad ipak moramo da razgovaramo, pa čekaj, što si radio ovo što si radio? Zašto si širio mržnju među ljudima? Zašto si urušavao i uništavao društvo? Zato što ti je tada odgovaralo sa par procenata vlasti. Pa to nam se već desilo protekli par decenija. Da dođe neko i kaže, pa pogrešio sam. A ne može pogrešio sam. Jer nije to tvoja greška, pa ispoje meni ovaj papirić, pa pogrešio sam ga posle. Ali ljudi praštaju, vidite da praštaju. Pa ljudi i treba da praštaju, ljudski je praštaju. Ljudski je praštaju, ali ja zato neću. Verujte mi, ja neću danas da se ponašam tako. Mi sutra neko kaže, zahvaljujući tvom ponašanju, je srpsko društvo urušeno, gde je išao brat na brata, gde smo mrzeli jedni drugi, gde nismo mogli da vidimo šumu od drveta baš zbog toga što se tebe ili tebi sličima to u tom momentu isplatilo. Ja to neću da radim, makar platio
makar platio političku cenu. Gospodine Šapiću, nekoliko puta u kadru je bio ovaj, evo, hoćete još jednom da pokažete, da. Gde je gledalci mogu da se informišu, videla sam imate sajt, tako? Ima sajt, jeste. Sve, tu je program čitav. Tu je program čitav, to su stvari koje ljudi mogu da vide, eto, ako ih interesuje ono zašto se mi zalažemo, pokušali smo to onako da sažmemo što je bolje moguće, znači www.spas-srbija.rs, mogu da se informišu, da vide kako mi vidimo na raznorazne društvene teme, oblasti, znači, pa eto, ako ih zanima, nek pogleda. I vam pristupaju ljudi? Pa ima, prilaze nam. Moram da kažem da nije baš lako danas. Ljudi su dosta onako konfuzni. Neki su u strahu, neki su konfuzni, neki, kažu, svi su nas prevarili. Ljudi nemaju poverenja više u političke organizacije i nekako mislim da će još dosta vremena proći da bi ljudi vratili poverenje i zato nemojmo da budemo tako isključivi kada osuđujemo ljude kako glasaju. Mnogi od njih glasaju iz nekih najčudnijih poriva i jer ne veruju više nikome, misle da će svakako biti isto i onda na kraju glasaju tamo gde imaju neki kontakt s nekim ko nešto može da im obezbedi, pa čak i ako je on možda i pripadnik organizacije ili politike koju ne podržavaju. Pustimo za sve potrebno vreme, mislim da ljudi, nemojmo da ocenjujemo srpski narod i imali smo dosta teških momenta u istoriji. Nije ni ovaj lak sve o što se dešava i geopolitika svetska i ovo sa Kosovom, ali nekako duboko verujem da će srpski narod naći snage da se ponovo izdigne i da pre svega u tom nekom jedinstvu našem koje nam je neophodno i kad god nismo bili jedinstveni, nismo uspevali da idemo dalje. Jel očekujete da će nam biti bolje? Tačnije, da li očekujete bolju 2019. Uvek godinu? Uvek očekujem da će biti bolje. Svaku sledeću godinu uvek očekujem da će biti bolje, bez obzira ko bio na čelu ove zemlje koje je vodio, ja očekujem da će biti više ljubavi, da će biti više razumevanja, da će biti manje mržnje, da ćemo naučiti da i onog s kim se ne slažemo, da sa njim razgovaramo i da pokušamo da shvatimo da, kao što sam rekao, nas nema puno, da izumiremo, da moramo da se čuvamo i da jednostavno malo više snosimo odgovornosti za reči koje izgovaramo i za poteze koje pravimo, naročito mi koji smo na javnim i odgovornim funkcijama, koji se bavimo politikom. Ja sam na tom najnižem nivou, ali apelujem na one koji su na daleko višim nivoima da nekada misle ne samo o trenutnoj svom interesu stranačkom, usko stranačkom, nego da malo razmišljaju u budućnosti. Na kraju krajeva njihova deca treba da žive u ovoj zemlji, a neće živjeti u dobroj zemlji ukoliko budemo sve svodili na usko stranačke procentualne interese. Dobro, hvala vam gospodine Šapiću na izdvojenom vremenu. Hvala što ovo je bio naš poslednji intervju 2018. To je sigurno, da. Želim vam sve najbolje u daljem radu. Hvala vam. Poštovani gledalci, ja vas pozivam i sutra u 10 časova. Naravno, budete uz program naše Balkan televizije. Gosti potpredsednica Levice Srbije, gospodin Zoran Lutovac. Pričat ćemo o tome šta se dešavalo prethodnih dana i sumirat ćemo 2018. godinu. Doviđenja i prijatan dan vam želim.